E, ovu numeru je napravio čovjek koji sedi u našem studiju. Naime, pošto je evo već stiglo leto, oživeli su splavovi, oživele su palube na splavovima na Savi i Dunavu. Povratilo su se posle zimskog sna boemi gitariste i na splavovima Dunava i Save ovih dana i pored krize osjeća se, eto, malo života, malo boemije. Čovjek koji je iz tog sveta je naš gost, kao što rekoh, zove se Milan Jovanović. On svira gitaru, svirao je u mnogim ansamblima, čak je nekad malo zakačio da svira i u čuvenom ansamblu Paloma, taj ansambl pamte naši stari slušalci. A evo, Milan Jovanović je ovih dana izdao jednu kasetu, a pre toga je i još jednu kasetu, koja je ovako mirišu atmosferom Dunava, Gardoša, Zemuna. Milane, dobar dan. A dobar dan svi slušacima Studio B. Ti si naturalizovani Zemunac, tako bi se moglo reći. Nisi, znači, rođen u Zemunu, da, ali si srce predao Zemunu. Apsolutno. Koliko godina živiš u Zemunu? Pa nekih 15-20 godina, što je sasvim dovoljno da se osjećam Zemuncem. A inače došao u Zemun iz... Iz Valjeva. I dobro, ja znam da si nekad kao mlad svirao malo sa Palomom, pa onda posle bio u raznim ansamblima, na splavovima, dolazio si uživo malo kod nas, svirao više puta i sada je tu i kaseta. Kako si snimao kasetu i zašto? Pa, želao sam da kao čovjek koji nije Zemunac, a nijedan se Zemunac nije našao do sada da snimi nešto konkretno o Zemunu. Bila je tu i tamo poneka pesma, ali jedna kompletna kaseta, i mislim da je to jedan autor zaslužio. To je Jovan Ljubinković Puba, legenda zemunska. I ja mislim, ako je reč bojem izmišljena zbog nekoga, izmišljena je verovatno zbog njega. Čovjek koji je izuzetan gitarista, tekstopisac, kompozitor i koji je mnoge naše pevače zadužio sa dobrim pesmama. I osvojio mnoge nagrade na Beogradskom proleću. Ja ne znam da li će i na ovom narednom festivalu Beogradsko proleće imati neku svoju pesmu, ali mnoge njegove pesme, na primjer Dunav, Dunav, Tiho teče, da, Jelena, njegov, pa Jelena, pa Ne traje trajska darlija, jeste, pesme koje pevaju Žarko Na gardu su ništa novo, da. Mnogo, mnogo lepih pesama je on zaista napravio i zaista jedan veliki bojem i poeta, pesnik, ima čak i jednu izdatu knjigu, ako nešto tri. Budemo... Tri. Tri knjige. Ja sam jedno imao u rukama i mnogo mi se dopala. Biće lepo da nam i on jednom bude gost, pa ćemo više pričati o njemu, ali danas je tu Milan Jovanović, prijatelj Bubin, je li tako? Da. I saradnik dugogodišnji. I njegove pesme su na ovoj kaseti. Uglavnom zastupljene, da, pet njegovih numera je zastupljeno na ovom CD-u i na kaseti. Dobro, kaseta i CD su već u prodaji, odnosno na tržištu. Treba da budu, ovih dana da izađu u produkciji Jugotona Beogradskog. Inače, ono što rekoh na početku, da su sa ovim toplim danima i toplim večerima oživeli beogradski splavovi, odnosno splavovi na Dunavu i Savi. Da li je tačno to što sam rekao? Da, najzad posle duge i hladne zime, splavovi jesu oživeli, međutim i komarci su oživeli, nažalost. A niko ih još ne prska, tako da je vrlo teško sedati. Samo oni pravi ljubitelji muzike, dobre kapljice, provoda ili oni koji su se stvarno zaželjeli toplog, lepog vremena, mogu da sedem. Evo, danas je počelo zaprašivanje protiv komaraca, danas ručno, a u toku vikenda, kažu, i iz aviona će biti zaprašivanje, pa će valjda biti bolje i prijatnije. I za one koji sviraju i pevaju na splavovima, a naravno i za goste. Da li ti negde sada nastupaš na nekom splavu? Trenutno radim na jednom splaviću u Zemunu koji se zove Paša, kao Pašenog. A, tako. A, koji je poznat inače nadaleko kao... u stvari vlasnik Mića je poznat kao najbolji alas, odnosno kuvar za alaske čorbe. Riblje čorbe. I smem odgovorno da tvrdim da u Beogradu i u krugu od jedno 200-300 km sigurno ne postoje bolja riblja čorba od njegove. Pa dobro, ima i dobru muziku. Pa normalno. Svira Milan Jovanović.
Ajde mi to sada lepo da i dokažem u našim slušalcima. Dakle, Milan Jovanović, muzičar, gitarista, akustičnu gitaru sviraš, da. Milan, je li tako? Trenutno svirao sam struju normalno pre, a sad sam se preorijentisao na akustiku. Biće naš gost u narednih sat vremena, pored njegovih pesama posvećenih Zemunu, Gardošu, Dunavu. Milan je izabrao nekoliko pesama, pa tako ćemo se družiti uz njegove pesme i pesme koje on voli. Naš telefon je 685-823. Ako i vi imate neko pitanje za Milana Jovanovića, izvolite, javite se na 685-823. Prva pesma koju ćemo čuti u ovom saboru posvećena je baš Zemunu, je li tako? Da. I zove se? Zove se Zapivamo mi Zemunci stari. Pubina pesma? Ne. Nije. To je jedna od dve pesme koje nije Pubina. Koje nisu njegove? Da. Koje je komponovao ovu pesmu? Autor je Pagi basista. Bagi? Pagi. Pagi. Ba, Pagi iz ovih, kako se zovu, što mi je mozak trenutno veseli, kako? Dobri momci. A, iz dobrih. Da, iz dobrih momaka. Iz ansambla Dobri momci. Dakle, evo Milana Jovanovića sa pesmom, a onda ćemo nastaviti razgovor. Šest sati i 17 minuta, nastavljamo sabor na Radiju 949, studija B. Gost nam je Milan Jovanović, čovjek koji svira gitaru i peva, ali reče mi da više voli da peva uživo nego ovako na kaseti, na ploči, na kompakt disku. Da, zato što mislim da ipak studio zahteva neku preciznost malo veću i tačnost, tako da se tu na neki način svaka pesma gubi i pevač gubi u svakom slučaju. To nije, nikada ne može da bude kao kad je uživo.
Da li bi bio ljubazan da nas malo podsjetiš na dane, da se vratimo, znači, 20 i nekoliko godina? Unazad. Unazad, na ansambl Palome. Pa dobro, ja sam u Palomu došao već ono pred kraj sam, pošto je Paloma imala više postava. I onda osnivač Palome, Ljuba Milić, negde već godinu dana, možda dve pred njegovu smrt, je tu postavu oformio u kojoj sam i ja bio. Nismo uspjeli ništa da snimimo, nego smo ostavili neke trajne snimke ovde baš u studiju B. Bili smo gosti tamo negde 82. i 83. godine, sat i po negde ili dva, tako nešto mi se čini, kod Dragana Jelića, da. Onda su bile one čujne restrikcije struje, pa je onda nas pozvao kao akustičare. I tamo smo bili jedno dva sata i mislim da taj snimak postoji još ovde, kod vas, a kod mene sigurno da imam. Šteta što to ipak ne možemo sada da pronađemo, nema Dragana Jelića ovde, ali potražit ću ja to. Milane, vratimo se sada tvom kompakt disku i tvojoj kaseti. Sljedeća pesma je Pubina. O Pubini smo malo prepričali. Da, sljedeća pesma je Na Gardošu ništa novo. Da li zaista Na Gardošu ništa novo ima? Dešava se... Pa u principu pesma sve kaže, tekst govori sve. Kaldrma još uvek ista i kula na bregu stoji, ponosito mirna čista. Tu komšija još te zajmi, što ljubraš na glavu luka, da se kucne ladan šprice, tu je šaran, tu je štuka. Ali nema više stari talasa iz mog detinjstva, sad ih srećem ja sve ređe, ostale su samo pređe. Na taravi sneni bašta, odcepane one vise, u očima još i tinja, žar s Dunava i sa Tise. Tome još i danas greje, ko kad vidim modru lastu, gde tvrkuće ispod streje. Na Gardošu sunco kreti, cvatu kao žuta luna, i sad moje srce leti u medara od Zemuna. Ali nema više stari talasa iz mog detinjstva, sad ih srećem ja sve ređe, ostale su samo pređe. Na taravi sneni bašta, odcepane one vise, u očima još i tinja, žar s Dunava i sa Tise. Na starom bregu, dal obasjen jarkim suncem, il ležao on u snegu. I dok vidim kulu staru, znaću da još uvek živi, i prestati nikad neću mom Zemunu da se divi. Ali nema više stari talasa iz mog detinjstva, sad ih srećem ja sve ređe, ostale su samo
veče, sat i 23 minuta, ovo je Sabor studija B, 28 stepeni je temperatura u Beogradu. Ovim gitarama i mandolinama želimo malo da vas rashladimo, a naš gost u Saboru je Milan Jovanović koji svira gitaru i peva na zemunskim splavovima. Peva o Gardošu, čuli smo tu pesmu malo pre, nastavit ćemo sa tom kasetom nešto kasnije, ali sada prva pesma po izboru. Miraš Korić i Strah od ljubavi. Zašto Miraš Korić, zašto Strah od ljubavi? Zato što sviđa mi se izuzetno kako to Zlaja Timotić radi. Mislim da je najbolji aranžer, bar po mom ukusu, u zadnjih ne znam koliko godina. Verovatno zbog godina, zbog toga što je puno slušao zabavnu muziku, pa je neki spoj napravio između narodne i zabavne. A malo i po frizuri ličite vas dvojice. Da, mogu da vam kažem da ste vrlo često minji, imao sam par tako nekih smešnih situacija u vezi te sličnosti naše. Mogu si recimo da uzmeš neke dobre pare da... E pa to nisam. Pomisli da si Zlaja. Pa mogao sam, da, ali mislim bez veze. Ali ne bi bilo fair. Ne bi bilo pošteno. A inače sa Zlajom sarađuješ također i ti? Ne, mi se znamo, radili smo zajedno u Lepenskom viru kad je on bio u orkestru Zlatne strune, dok je svirao, tako da to poznanstvo datira nekih 10 godina unazad. I sa Džambom? Da, dok je svirao sa Džambom, da, u tom orkestru Zlatne strune. I odatle se znamo, tako ali ne sarađujem nešto ovako bliže. Dobro, njegov studio je u Zemunu. U Zemunu, Pink studio, da. Ja sada se vraćamo njemu i njegovom kompakt disku, odnosno kaseti, na kojoj su pesme o Zemunu, o Gardošu, o Gardoškoj kuli i tako dalje. A Milan je, kao što rekao smo na početku, evo 30 godina kafanski svirač, evo ne ljutiš se, da, da vam tako poslata, kažem. Komplimentu neku ruku. Bora Čorba je u onoj pesmi Spomenara lepo rekao: jutro ćeš s taksistima kući i s damama nesumnjivog morala. Nesumnjivog, da. E pa dobro, kakav je taj život kafanskog svirača? Pa, ljudi misle da je to lak život. Međutim, kao i u svakom poslu, i u tom poslu ima i lepih i loših strana normalno. S tim što, ako se čovjek već odluči da se bavi tim poslom, u svakom slučaju preovlađuju dobre stvari. Ja sam nekih 30 godina zastupljen u toj kafani i već sam se pomalo umorio od buke, od struje, od harmonika, od svega, i onda sam se malo preorijentisao na akustiku i mislim da sam tu našao sebe, jer nema ništa lepše nego sesti neki splav, gledati Dunav kako bezobrazno vekovima teče, i teći će još i kad nas ne bude više bilo. Zamišljati nešto, razmišljati neke lepe stvari, svirati pesme koje čovjek voli normalno. I koje vole gosti. Apsolutno. Uvijek se nađu srodne duše. Tako da mislim da je to nešto što meni odgovara u zadnjih 4-5 godina. I mislim još uvijek da se bavim i nadalje. U ovom instrumentalu je i tvoja gitara sigurno. Da. Eto dobro, sad ćemo polako izblendovati instrumente, ali preći na sljedeću pesmu koja se zove... Reče mi da je to maltene himna Zemunaca, vas koji ste na splavovima. Da, uglavnom se na splavu vrlo često traži. Napisao je Sreta Kahriman, a zove se Oj Dunave, vekovima tečeš. Thank you.
sa njima moje uspomene, moju mladost i celoga mene. Kad bi mogo da vratiš tala se, ali one što mladost odneše, da još jednom zaveslam po njima, ti Dunave reko najmilija. Kad bi mogo da vratiš tala se, ali one što mladost odneše, da još jednom zaveslam po njima, ti Dunave reko najmilija. Ti Dunave reko najmilija. Evo, mandoline nas prate sve vreme ovog sabora. Gost nam je Milan Jovanović sa pesmama posvećenim Zemunu, Gardošu. A mandoline su pre svega vezane za more, Milane, tako? Da. Koji su momci koji sviraju ove mandoline? Mandolinu svira samo jedan, ne. Mandolinu svira Deki Ranđelović iz grupe Sanjari, moj dobar prijatelj, i ovaj, on je nasnimio sve tri mandolina, odnosno gde u pesmama gde je bilo potrebe za tri, da. I drugi, treći glas. Snimio sam sve. Dobro, je li dugo trebalo snimanje kasete, odnosno kompakt diska? Pa nije dugo trebalo, bili smo u vremenskom cajtnotu, tako da smo mi to za relativno kratko vreme uradili, naš trojica, Deki Ranđelović, mandolinista, Nenad Božić, basista, ja sam svirao gitaru i malo je ovaj, Štrajh ubacio, čovjek koji je snimio sve to i u čijem smo studiju radili, Bojan Pejović. On je malo Štrajh dopunio pozadi kao neku vrstu tepiha. No, Štrajh, nije Štrajkovo, nego baš pošteno radio, tako. Da. Nastavljamo sabor 20 minuta, odnosno 21 je do 7 sati, 28 stepeni temperatura u Beogradu. Gost nam je Milan Jovanović, upravo sada slušamo instrumental i njegovu gitaru sa mandolinama. A vraćamo se sada ovoj kaseti i na redu je pesma Katarina. Da, Jovana Ljubinkovića Pube. Ali tu pesmu je pre tebe još neko pevao. Ja mislim da su to Spomenari snimili pre jedno 5-6 godina otprilike. Dobro, jel nisi... Nisam čuo njihovu verziju, što mislim da je možda i bolje, jer sam onda napravio onako kako je to Puba, kako sam slušao da Puba peva. Oni su to, čuo sam, u tri glasa otpevali predivno. Međutim, ja možda je bolje što nisam čuo, jer sam onda dao neki svoj pečat toj pesmi. Kako sam i ja doživao. Melodija je naravno slična, aranžman, verovatno malo drugačiji. Dakle, Milan Jovanović i Katarina, ali pre toga imam samo pozdrav za Milana od slušateljke Milijane, koja želi puno uspeha, a kaže da je se mnogo dopala pesma o Gardošu, i ako možemo da je čujemo još jednu, ako ne večeras, bit će sutra. Da. Ova je pesma za sve Katarine i one koji vole neku Katarinu. Već padali sa breze plave, noćasni stihovi veju iz glave. Zastane Dunav u večnom toku, kao Katarina u mome oku. Žmurio je kad sam je zagrlio, Katarina.
našu djedu, pa krećem na put. Jutro je palo sa zemunske kule, dižemo sidro, nizam ju. Žmurila je kad sam je zagrlio, žmurila je kad sam je potrubio. Slušalac želi uživo da pozdravi našeg gosta Milana Jovanovića. Čini mi se da reče da je on Zemunac. Dobar dan. Dobar dan. Jesam li u pravu, jeste li Zemunac? Jeste, ovdje Vladimir iz Zemuna. Ja sam često posjetilac Splavova i idem baš na pašu i znam gospodina Jovanovića. A također sam imao prilike da čujem njegovu kasetu, pa bih htio da ga pozdravim i da poželim ako može sa njegovog CD-a pesmu Balada o Zemunu. Hvala Vlado Moćiću u svakom slučaju. To smo predvideli. Uglavnom su sve pesme posvećene Zemunu, Gardušu, Dunavu. I to onom delu Dunava koji je pored Zemuna, koji protiče pored Zemuna. Absolutno. A to traje otprilike, koliko otprilike može da traje ako bismo spustili jedan čamčić, može i od papira, negde na vrhu Zemuna, gde protiče Dunav, pa dok prođe pored Ušća. O, Boga mi ne znam, ali bi to sigurno potrajalo dobro. To ja mislim za jedno pola sata bi prošao. Ne verujem više. Da, sigurno. Ne ide I ipak je Dunav velika reka i dugačka. I a na tom počezu normalno. E, dobro, možda Vlada zna kojom brzinom teče Dunav pored Zemuna. Ne znam zaista. Prepostavljam vrlo brzo. Pa ovako kad gledamo to možda izgleda sporo, ali ja mislim da ide brzo. Dobro, u svakom slučaju lepo je na Dunavu, idete li vi Vlado, imate li čamac možda? Ne, nažalost nemam, to mi je neka želja u budućnosti, još sam mlad za to, nemam mogućnosti. Da, ja sam od mnogih ljudi čuo da bi pre voleli da imaju čamac nego auto, jer kažu da je Beograd ima tu sreću, izlazi na dve reke i da to treba iskoristiti, i Savu i Dunav, i da malo koristimo te reke, i pokojni gradonačelnik Branko Pešić je to stalno potencirao. Beograd treba da siđe na reke, uostalom i on je Zemunac, bio rodom Zemunac. Eto tako, Vladu, imate li još nešto za našeg gosta Milana Jovanovića? Ne, vašeg... samo ga pozdravim još jednom i da pozdravim sve najbolje. Hvala, Vlado. Hvala, Vlado. 7 minuta do 7 sati, ovo je Sabor Studija V za našeg gosta Milana Jovanovića, koji peva o Gardošu, o Zemunu, o Dunavu, evo jedne sagovornice. Rade Aleksić živi u Železniku, ali kaže da odlazi u Zemun. Pa Rado, recite prvo meni, zbog čega odlazite u Zemun? Zato što volim Dunav i Savu. Dobro, Dunav je pored Zemuna, a Sava vam je bliža. Pa jest, ali kao studentarija, znate, imali smo malo vremena u pauzi između časova, pa smo odlazili u Zemun. I tamo ste slikali, jel tako? Da, i danas danje slikali. I danas, pa možda ste se negdje sreli sa našim gostom Milanom Jovanovićem. Pa verovatno sam se sreli. On lepo svira, vi lepo slikate, pa... Da. Možda biste bolje slikali kad bi on prišao vašem platnu. Tako da ne, pa slušam ga i oduševljavam se i puštam jako radio da čuju komšije. Da on priđe gitarom dok vi slikate. Jer sad stanujem na granici Zemuna, znate. Gde na granici? Pa Novi Beograd, granica Zemuna, prva stanica iza Merkatora. A, tako. Bacam đubre u Zemunu, a stanujem na Novom Beogradu.
E, pa nemojte tako, može Šešelj da se naljuti. Molim? Može Šešelj da se naljuti. A ne, njega ću ja zamolim da da pare za adaptaciju Bogorodičine crkve. I oko nje i da one rupe pokrije, ne može se priđe tamo da ni rupa grzni. Sve rado smo drugima, mi ne može se provlačimo ni između kola, ni po asfaltu. Dobro, ostavimo to političarima, ovo je emisija... Da, to nas ne interesuje. Ovo je emisija u kojoj je muzika na prvom mjestu. Jeste, muzika, mola pijacu. Izvolite, recite, to sam ja. To ste vi? Da. Da vas pozdravim, da pozdravim Dragana Jelića i da pozdravim sina Dušana, čerku Kseniju i njenog verenika Dejana, čerku Anu i naše gosta Mariju. No dobro, ostavite vi celu familiju iz Ređaste, a našeg gosta koji vam svira... A gosta kako beše? Milan Jovanović. Milan Jovanović. Da. A Milane, sve najbolje vam želim, divno pevati, svirate svaka čas. Evo Milan vam se... Desetke, desetke, desetke. Milan vam se zahvaljuje, hvala vam gospođo Rado. A mi idemo dalje sa pesmama i vraćamo se sada pesmi i kompakt disku Mila. Hvala, prijetno. Jesmo izabrali sljedeću pesmu. Jesmo, sljedeća numera se zove Bela lađa. Također je Jovan Ljubinković Bubar. Bela lađa, ima li belih lađa na Dunavu pored Zemuna? Ko je uporan i ko sedi, moći će da vidi. Dobro. Redki su koji bela čaplje, ali manje, manje više sada su tamo čamci sa motorima. Da. One lađe sa jedrima to... One su plovile. Njih sada ima manje. Ne želim ja sa nje sići,
tačno je 7 sati, ovo je Sabor Studija B na radiju 949. Uskoro očekujemo novu temperaturu, a ona je izmerena od pre 1 sat, iznosi 28 u Beogradu. Dakle, pravo letnje popodne. A u Saboru gost nam je Milan Jovanović sa pesmama posvećenim Zemunu, Gardošu, Dunavu. Malo pre dok smo razgovarali sa slušateljkom Radom, gospođom Radom, koja je slikarka, i ja saznah od Milana da se i on bavi slikanjem i kuvanjem. Da, ja sam spojio tri najlepše stvari na svetu, muziku, slikanje i kuvanje. S tim što se muzikom bavim profesionalno, ovo drugo upražnjavam u slobodnom vremenu. Iz ljubavi? Da. I šta misliš da si najbolji? Pa ne znam, ja mislim da bolje kuvam nego što slikam. I više volim da kuvam nego što da slikam, ali je pored Dunava, recimo, kad ostavim gitaru, kad se malo umorim, četkica u Dunav, malo akvarela, pa ako ne valja, pustim brodić iz Dunav da plovi, ako valja, ostavim. A šta ti je specijalitet, šta najbolje voliš? Šta najviše voliš da kuvaš i... Pa šta znam, riblje čorbe, pasulje, gulaši, oni mađarski začini ljuti, ono uglavnom što se i kuva na vodi. Što ide uz reku? Normalno. Dobro, idemo sada sa sljedećom pesmom, koja je... A zove se Dunav noćas kada plače. Bubina pesma. Bubina također. E, a ja sam video ovdje jednu lepu pesmu, ne znam, nije valjda još krenula numera, ali kasnije ću pročitati jednu pesmu, u stvari to je pesma u prozi od Jovana Ljubinkovića, pa ću pokušati to da prenesem slušalcima, ali posle ove numere. Oh,
razdaljke na satu Radija 949 studija B se ispravile, 7 sati je i 6 minuta. U gostima nam je još malo Milan Jovanović sa pesmama koje slušamo o Zemunu, Gardoša, o Dunavu, a jedan prijatelj evo želi i lično da ga pozdravi i čuje, pa pošto imamo samo jednu slušalicu, ja evo Milane dajem slušalicu prvo. Dobar dan. Alo? Alo. Izvolite. Dobro večer. Dobro, kod nas još gre sunce, odakle se vi javljate? Javljamo iz Zemuna i želimo da pozdravimo najboljeg pevača Zemuna svih vremena. Svih vremena najbolji pevač? Da, gospodina Milana, legendu zemunskog sorta. A vi ste? Ja sam Vladimir Nać Điđi, najpoznatiji taksista Beograda. Vladimir Điđi? Da. Evo, i Milan pozdravlja vas. Evo da ću vam da malo vi popričate, a ja ću se isključiti. Halo? Druže moj. Poštovanje, Điđi. Da rekao, da to moj drug ovde peva za nas. Apsolutno, pa kome ću ako neću taksistima? Kome vozi svako jutro kući? Pa samo mi, niko više. Pa normalno, normalno. Apsolutno. Za ovaj širu javnost, Điđi je inače bio čuveni naš odbojkaš, a sada je taksista. Milane, hvala ti na njoj. Za reklami. Da. Ovih dana ćemo da dođemo da vas posjetimo, pošto ste na našem splavu i želimo vam sve najlepše. Hvala puno. Hvala puno, prijatno. Eto, to je bila priča najboljeg taksiste i najboljeg pevača Zemuna. Da je bar tako. Ono i crnogorskoj dimeni Zemuna. Ja da, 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 da. Ostalo nije važno. E, evo, ja sam se toliko zagledao u knjižicu pesama i poezije i proze Jovana Ljubinkovića Bube i od prve, od korice meni se dopala ova knjižica. Zamislite, poštovani slušalci, naslov knjige je Slapovi aorte. Slapovi aorte. Šta dalje reći? Koja je da, ta dubina? Jeste. I ima tu divnih pesmica i ja ću žarko želiti da gospodin Jovan Ljubinković Buba što pre bude ovde pred našim mikrofonima pa da slušamo pesme koje je komponovao. Nešto sada nije sa zdravljem najbolje, ali da, želimo mu dobro zdravlje. Pa da on nama pročita te njegove pesme, te njegove zabeleške, ima ovde i... Da, on i crta izvrsno, da. I crtao je. Ali mi se ova pesma dopala koju je on napisao dok je boravio u Francuskoj. To je u stvari više proza. Zove se Pomaranđa. Stojim u bljuzgovom snegu. Ljudi od voska s plastičnim kesama na juriš osvajaju robnu kuću u Dižonu. Pred kesama voštane figure francuske, turske, grčke, Maroka i drugih zemalja. Kraj je radnog vremena. Treba napuniti kese, pa onda želuce, zatim toalete. Žao mi je pomoranđi i banana koje očekuju tako surov i ponižavajući kraj. Pričam sa jednom pomoranđom u korpi ispred mene. Odakle si, pitam je, iz Alžira, zajeca. Šta će biti sa mnom? Poješćete. Zašto? Zbog vitamina i zbog sunca koje je u vama. Kako da se spasem, zavapi pomaranđa. Ukrašću te, kažem, i stvarno je zgrabim iz korpe. Odneo sam je kući. Venula je lagano na mom stolu i prozoru prekrivenom snegom punim smoga. Uvenuću, smežuraću se, požali mi se ona jednoga jutra. Razmišljao sam čitavo popodne i donesoh odluku. Pojao sam je u mraku, začepivši uši pre toga voskom. Zaista je ovo lepo napisao i meni se dopada. Kao što je i mnoge lepe pesme napisao Jovan Ljubinković Buba. Da li je sledeća njegova? Da, jest. Sledeća njegova. Zove se Balada o Zemunu. E, to je ona pesma koju je neko od slušalaca tražio. Da. Slušamo Milana Jovanovića. September već prkuće sa lišćem i travom, a ja ne znam šta ću sa sobstvenom glavom, al dobro je što je moj Zemun tu i ja u njemu pojavio se.
sa prozora babe meni se smeju što šetam sa kišom na svakom reveru u sutret Serjoži i Žaku preveru na široku stazu doći će ona u šuškavoj svili kao bombona u čunuću starom provozati ju u sutret luni i najlepšem snu ako ne dođe baš i ne moram krenut ću čunom do crnog mora tamo ću naći možda i bolju svetlanu tanj ili neku olju kad dosadi tanja i dosadi olja krenut ću stepom kud mi je volja sa snegom i kišom na svakom reveru u sutret Sergeju i Žarku preveru i pesniku meni s gitarom u ruci imaće krčmu u svakoj luci proći će septembar i ova će pesma postati din. Okrenut ću Dunav da uzvodno teče, u Zemun ću doći i ja jedno veče privezat ću svoj stari čun i umreću u njemu ja sreće sati i 14 minuta. Ovo je Sabor Studija B na Radiju 949. Slušali smo u proteklih sat vremena pesme Milana Jovanovića, posvećene pesme Zemunu, Dunavu, Gardošu. Ostala je još jedna pesma, više zabavnjačka, također je bubina. Da. Pesma se zove Nemoj se vraćati, mene nema više. Mada liči malo na narodnjak, ali smo htjeli da zaokružimo ovaj opus pubinih pesama, mada je ovaj, ta pesma sa prve, ovaj, sa prvog CD-a gde su uglavnom urađeni zabavnjaci, ali mislim da će moći da prođe i kao narodnjak. Ja ne znam, a verovatno ni ti, Milane, ne znaš da li će neka pubina pesma biti na ovogodišnjem Beogradskom proleću. Pa ne znam, Puba je u penziji, a ovaj, on sad polako, kad je lepo vreme, šeta pored Zemuna i ko zna šta smišlja, kakve lepe pesme i stihove. Beogradsko proleće bit će od 4. do 7. juna u Domu sindikata u Velikoj dvorani, a bit će i one večeri Gardoša u toku leta, prema tome evo i ovim pesmama mi smo malo pomogli te manifestacije. Hvala Milane na gostovanju, srećno i doviđenja. Hvala vam na pozornosti. Pohvalili tvoje pesme.
a oni koji žele Milana uživo da čuju treba da potraže Splav, Splavić, Paša na Dunavu, negde iznad hotela Jugoslavije. Jeste, na tom potezu, da. Hvala lepo, još jednom srećno i doviđenja. Za kraj pesma koja se zove... Nemoj se vraćati. To ne, nek ne bude poruka, nego vrati da, se da. Sa još lepšim pesmama u Studio B. Jesen dođe, lišće pada, tužne noći sad su moje, mesto smeta, tuga vlada, zbog ljubavi lažne tvoje. Tvoje oči polusrne, sada neko drugi ljubi, mrsti kose duge crne, zbog toga me očaj ubi. Nemoj se vraćati, mene nema više, sada ova jesen tužna našu ljubav briše. Nemoj se vraćati, mene nema više, sada ova jesen tužna našu ljubav briše. Sada ova jesen tužna našu ljubav briše.